Sad se maska stavi, kontat. Što neće da mi stavi sad? A zato što mi na brzom ovom inventoriju, eto je. Na glavuški, opustite se. Da obiješ kuću. Dobro, ušli smo unutra. Jesmo ušli unutra. Okej, okay. Obili smo kuću. Dobra kuća, brate, dobra kuća. Može li se ovo odmah skinuti? Ne može. Dobra kuća, pravo. Dobili ste prazna flaša, ono ovo, dobro. To mi nije ni bitno. Šta dalje ima? Malo ovdje šta? Može li se malo potrčat? Može. Pravim zvuk, ne. Ne. Jebote Tito u pičku. Kad ne pozva sebi policiju. Evo TV-a dobrog. Opa, valja ovo sad iznije da se ne čuje, bok ti jade. Dobro. E, to mi reci, lakše je ovako. Policijska torba, a? Mislio sam da je manji TV uzo bi boga mi po roleplayu kombi, ali... Mislio sam da su TV-ovi manji, boga mi, ovo je nešto ogromno. Mogu dole sići, idem prvi sprat da ovo puham. Skini patige, jesi mi bistar, jebem ti mozak, čuj, skini patige. Patike. Evo neki sok. Cjediljnik, šta je ovo? Pronaš se $130, aj vr. Malo ovdje šta, ne. Čekaj da ja trznem pištolj, jebote, treba neko doći da me, da ga ispucam odmah. Ko što bi se reklo, džeš usvatove. Šta sam dobio? $130 još. Oh. Dobar. Šta ima ovdje? Ne, ništa. Teleskop. Može teleskop sviju mi. Idemo do auta da ga dopetramo. Dobar sam, safe sam. Neće sliku, brate, da uzme. Ovu ne. Ovu neće, možda onu tamo. Ćemo probati. Ili onu drugu, ovu nije tijelo, ja mislim. A.
Sad ćemo probat ovu sliku. Evo ga, može. Slika sviju mi. Ne seri. Skupocijena slika. Ah! Oh! Nice. Gdje je strpa? Ugaće jebote. Prođa kroz kauč, aj dobro. Dobro jebi ga, ima malo greškica ova. Gledaj što sam skinuo TV sa zida. Ima malo greškica ova skripta, ali dobro. Prepoznala je kao malu neku sliku, ali... Dobro, možda se sklapa. Roleplay ćemo da se sklapa, slika je da je stalo u torbu. Ne ser. Dobro, na ovom spratu smo sve popuhali, koliko ja vidim, nije ništa. Ima li tamo ona prostorija? Nema. Idemo dole. Čekaj, može li ovdje šta? Ček. Učinim se da sam čuo rotacije. Šta je ovdje? Ima li ovdje šta? Lajkujte stream, braćo! Ajde, ima li šta jebote? Aha! Ima ovdje ovaj noćni ormarć. $130! Opa! Pa dobio sam 3 puta... Po $130. Još što bi ga mogao najebat što se ja zajebavam. Evo ovdje nešto ima. Šta sam ovdje dobio? Dobili ste hljeba, 2 kromada, prazna flaša, 4. Dobro. Hajmo dalje. Može li ova slika? Ne može. Dobro. Ne seri frajer na šolj. Šta će se desiti ako me vidi? Samo mirno. Sjedi tu. Sjedi tu. Šuti, ne pravi se glasan. Kako te fisnem. Tišina. Tišina! Evo sefa ljudi, ne seri! Evo sef! Tu, lutko. Ou. Čekajte. Za ovom treba tišina. Šta ja ne čujem ništa? Aha, evo jedan samo kao otključio. Evo drugi. Pronašli ste $97. Jebote, a sefa i kurca. Više je pronašao na ormarićima. Pobjegao mi onaj frajer. Dobro, nastavljamo dalje. Ova slika neće. Ja mislim da je to to, ljudi. A kakav murija, šta vam je? Ne, od murije ništa, ba, jeste normalno. Što će doći policija? Aj, dajte mi, šta? Što će doći policija? Aj, što bi došla? Čekaj, ima ova slika, ali se može ona skinuti. Može se bilo šta opuhati još jebote. Ne može, ja sam sve. Bog NPC-a. Deba jeste normalno. Čovjek se spavnuo random. Tu. Nisam vidio onu sliku iza sefa, ili se može.
Da skinje. Ne može. Ništa, to je to. Pićimo dalje. Možda radi sefa, pa jeste čuli neki alarm, nešto, niste? Ajmo dalje. Nema od policije ništa, ne budal teba. To je to. To je to, bježimo odavde.